Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz nejednakosti trougla. Imamo neki trougao i imamo u tom trouglu dve stranice. Dakle, kažemo da je to trougao ABC. Imamo stranice preko puta temena A malo A, preko puta temena B malo B i preko puta temena C malo C. I znamo da je dužina stranice A ovog trougla 5,6 cm, a stranice B, ajde pisati ovako iznad, 12,8 cm. Potrebno je da nađemo najmanju, odnosno najveću vrednost obima trougla ABC, ako je dužina treće stranice ceo broj centimetara. Znači ovo C koje dobijemo morat će bude ceo broj, ne sme da bude razlomak ili neki broj sa decimalnim zarezom. E sad, mi smo učili kod trougla, nejednakost trougla. Šta nam kaže ta nejednakost? Ona nam kaže da tu stranicu C, kakvo god da je odaberemo, mi možemo sa njom da konstruišemo trougao pod uslovom da je ta treća stranica trougla manja od zbira preostale dve. Znači, mora da bude strogo manja od zbira preostale dve. A sa druge strane, ona mora da bude strogo veća od razlike preostale dve. S tim što ćemo mi birati da nam ta razlika bude pozitivan broj, pa ću ovako staviti apsolutnu vrednost, da uvek budemo sigurni da ćemo da, iako oduzmemo od manjeg broja veći, da ćemo da dobijemo pozitivan broj, pošto kad tražimo razliku dve stranice mora se dobije pozitivan broj. Znači, C će nam biti takvo da će morati da se nalazi između ovih brojeva. C će za početak biti manje od A plus B. Koliko nam je A? Po tekstu zadatka je A 5,6 i plus B, B nam je 12,8 po tekstu zadatka sa jedne strane, a sa druge mora bude manje od A minus B, znači to je 5,6 minus 12,8. Stavljamo ovde apsolutnu vrednost, znači C će morati bude manje od, dajmo negde sa strane da saberemo 5,6 i 12,8, 6 plus 8 je 14, 4 pišemo 1, pamtimo, 1 plus 5 je 6 i 2, 8, ovde ćemo staviti zarez i ovde jedinicu, znači to će biti 18,4, dakle C će stranica biti takva da mora bude manja od 18,4, a veća od, ajmo ovde da oduzmemo ova dva prva, znači 12,8 i 5,6, 8 minus 6 je 2, 12 minus 5 je 7, 5,6 minus 12,8 kad oduzmemo, zapravo će se dobiti negativan broj, znači bit će minus 7,2, ali ćemo ga staviti unutar ove apsolutne vrednosti, da, jer mora da bude pozitivan broj, i znači apsolutna vrednost od minus 7,2 je 7,2, i C će biti takvo da je veće od 7,2, a manje od 18,4, znači C može da bude bilo koji od sledećih brojeva. C mora da bude ceo broj, znači prvi ceo broj koji je veći od 7,2 je 8. Sljedeći ceo broj je 9, pa onda imamo 10, 11, 12 i tako dalje. Posljednji ceo broj koji imamo je 18, 19 ne možemo da ubacimo jer je 19 veći od 18,4. E sad je potrebno da nađemo pod A najmanji obim trougla, a pod B najveći obim trougla. Kako možemo dobijemo obim trougla? Obim trougla dobijamo tako što saberemo dužine stranica našeg trougla. Obim trougla će biti jednak, saberemo ovde 12,8 je A, B je 5,6 i C je nepoznato. Obim trougla je, ovo smo već sabrali gore i dobili smo da je to 18,4 cm plus C. To će biti i pod B takva situacija, znači i pod B kada budemo tražili najveću stranicu, tako da bude najveći obim, opet ćemo morati da odredimo koja će to biti stranica C. E sad pod A, ako hoćemo da nađemo najmanji obim, onda će ova stranica koju dodajemo da bude najmanja. Ako je to najmanja, pa najmanja moguća je 8. Znači na ovo 18,4 ćemo dodati najmanju moguću stranicu sa kojom je trougao definisan, a to je 8. I onda to saberemo i dobijemo da je obim najmanjeg trougla 26,4 cm, to je rešenje pod A. A pod B ćemo dodati umjesto ovog C da bude najveća dužina stranice C koja može da bude iz ovog skupa dozvoljenih vrednosti, znači to je zapravo 18.
odnosno obim trougla će biti 18,4 plus 18, kada je to saberemo dobit će se da je to 36,4 cm i to je najveći mogući obim. To je to za sada, pozdrav!